A rekao sam, spremio sam Hamleta, iz Hamleta opoznatog pisa Šekspira. Tata, položio sam! Tata, bilo izvrsno sjajno. Ne mogu da verujem, izveo sam jednu pesmu, jedan monolog i glumac. Tata, gluma je veština, mnogo jednostavnija nego što se to na prvi pogled misli. Tada glumci glume glumeći kao da im nešto jeste, što zapravo nije, tako da gledalac veruje da je istina ono što oni glume. Tada čovjek kome veruju da ga nešto boli, a ne boli ga ništa. I obrnuto, čovjek koji se tako srdačno smeje, znaš ono tata, znaš. A možda je on intimno nesrećan i bole ga zubi, a ljudi mu veruju. Ovaj glumac bio je neobičan, nije bio smešan. Pričao je svoju priču Irfana Mensura i ljudi su mu poverovali da se zaboravlja ono pravo nevino pozorište i jedino postaje pristupačno, ono estradno. Ali što više igram u monodramu i što više pričam s ljudima, sve više imam klimoglava. Da, tako je, u pravu si. A to je da se u naše pozorište i u naše duše, kad kažem duše, govorim ljudima koji dolaze u pozorište, polako, ali sigurno, velikim koracima uvlači primitivizam i dolazi do jedne estradizacije pozorišta. Da li je to borba malog glumca sa velikim pozorištem ili borba velikog glumca sa nekim malim pozorištem, ja to ne znam. Ja pre svega ne znam kakav sam glumac, niti me to interesuje sad u ovim godinama, ja samo znam da trajem. Što je najvažnije, verujte. A to da me neko hvali ili me neko kudi, neko voli, ne voli, to me apsolutno ne interesuje. Pogotovo ne u ovim godinama, vraćam se na godine. Godine provedene na sceni. Mensur je svojom monodramom sabrao 17 pozorišnih klasika, od Šekspira do čak nekih rečenica njegove bivše supruge Srne Lango. Ovom predstavom želeo je da iskaže svoje mišljenje, svoje utiske o tome šta je danas glumac, pozorište i nada sve kakvom auditorijumu želi da se svidi. Imao sam mali frak napravljen od plavog krv papira, trebalo je da budem važan tog dana. Ja ne razumijem kako ljudi mogu da dođu u pozorište, da ne znam šta je to krv papir. Pošto smo zaključili da je sve strada, da je izgubljen kvalitet, na početku predstave glumac kaže kako možete doći u pozorište, a ne znate šta je krem papir. Da li je preduslov za prepoznavanje nekog kvaliteta jedno opšte znanje publike, opšta kultura? Mislim da je pitanje lične odluke svakog od nas. Ne može sistem samo da nas da od nas napravi vojsku uspešnih ljudi. Sistem može da nam ponudi rešenje. A onog trenutka kad mi odlučimo, kad mi, samo mi, odlučimo, tog trenutka može u životu nešto da se pokrene i nešto da se naopačke prevrne. Ali koja je moć glumca da publiku nekako dovede razum, ajde da tako kažem? Pa, ako je sve lična odluka, da li vi možete recimo da utičete na nekoga da zaista prestane da gleda nekvalitetno, da se okrene nečemu što je zaista dobro? Pa ja mogu samo tako što mogu da kažem svoje mišljenje. Ako poveruje moje mišljenje, onda će verovatno iz tog ugla pogledati, odnosno misliti o toj stvari. Ja se nadam da su me ljudi razumeli. I ja se nadam da su ljudi shvatili da živimo okruženi nečim od čega treba da se branimo. Na sve moguće načine. Ne znam ko će pobediti. Ja mislim da će pobediti razum. Ja mislim da će razum pobediti i mislim da je izlaz u eventualnom poboljšanju uslova svih nas, nekih života, nekih razmišljanja, nekih struktura koje će drugačije razmišljati uopšte o nama kao stadu. Ne govorim ovo opet o procentima, da li će se povećati procenat, nego prosto da se shvati da jedan nacion može napredovati samo ako uzme zastavu kulture i obrazovanja u ruke i s njom, sa tom zastavom, krene napred. Mogu da budem
Bogu da bude hvaljen i slava. Mogu da imam do karijeru, al skidam kapu dobrom sufleru.